Izveštaj o radu u 2017. godini čajetinskih javnih preduzeća i ustanova obeležili su 23. zasedanje lokalnih odbornika. Pored toga, najviše reči bilo je o programu mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Čajetina za 2018. godinu privrednog društva za razvoj poljoprivrede Zlatiborski ekoagrar d.o. To su pitanja za subvencije. Znamo da svake godine sve više novca odvajamo za poljoprivredu, pa je interesovanje diskusije i diskusija što se tiče poljoprivrednih tema, subvencija za naše građane, za domaćinstva, bile su teme i mi ove godine nastavljamo subvencionišemo poljoprivredne domaćinstva i kupovinu poljoprivredne mehanizacije, poljoprivrednih zasada kao i grla stoke. Na ovoj sednici usvojeno je i više od 20 rešenja o dodeli građevinskog zemljišta. Tri su rešenja sa oglasa, a negde oko 17 rešenja. To su izmene granica građevinskih parcela, to jest ljudi dokupljuju oko svojih postojećih građevinskih parcela delove i opština prihoda od određena sredstva. Tačnije, na ovoj skupštini doćemo sigurno do prihoda od 1 milion evra, a možda kasnije kroz naknadu za uređenje građevinskog zemljišta još 1 milion evra. To znači možemo da nastavljamo započete investicije, vidimo da smo dobili dozvolu za prvu stanicu gondole, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda nije ostalo samo na rečima, već počelo da se radi, tako da možemo da završimo ove dve velike investicije jer imamo ozbiljne finansijske prihode. Tokom 4 sata odbornici su razmatrali i usvojili ukupno 42 tačke dnevnog reda, među kojima i predlog odluke o socijalnoj zaštiti opštine Čajetina, kao i strategija bezbednosti saobraćaja na putevima opštine Čajetina za period 2017. – 2021. godina.